Igor Savić vlog by momci sa selo. Vlog 22. Welcome to grad Šabac. Tišina bre, slušajte momci, sad izlazimo napolje i idemo snimamo parodiju, jel vam jasno bre? Ne može više ovako, ja se zajebava bre, Beljo bre, alo bre, gledaj u mene bre. Ja sam iznenađen. Učuti bre, ne mogu što te trpim bre. Dobro. Šalim se, idemo snimamo parodiju, pozdrav, ljubi braćo. Vlog 22. Šta se šeta ovim gradom? Šta se še, da? Nabij neku kapu tu. Glumi Bone za MC-e. Alo bre, dječač. Gledaj, nogice mu ko čačka. Nemoj da bre, ali ne vređe glumci, alo bre, tamo. Hoće bude viđena kamera. Ko je ovaj pored desno, poznat mi nešto ovaj desno pored nas. Ajde upali čega se stidiš, druže, bojiš se, ljudi ne gledaj, druže, neko gledaj, bojiš se, sam sve što hoće. Što će ti to? Niko nas još nije poznao, druže, šta je ovo, da li smrdimo, nemoj tako da li smrdimo, druže, se stoširao je. Na tetuažu nogu. 69. Ali niko nas ne poznaje ovo šta je ovo, druže, danas je... Vlog 22. Letu baloni, vrištu škripu, druže. Ja dovodim sinove na tetuažu. Welcome to grad Šabac. Ali uređen park, druže, full HDMI, druže, cvijeće. Tišina, bre. Da snije malo vodopad, ja. Da će glumac da pokaže svoje veštine koliko jak udara u ovu džuntu ovdje, da vidimo koliko je jak. Ajde udaraj bre, ne serijaš. Ajde da vidimo koliko si jak. Da znaš tisnuti. Opa, evo ga burazer, ajde da, ajde ošini, ošini mali. Udari Belj. Pomere. Ovaj burazer ni noma, druže, znači. Slapši druže, ako vas budeš branio, dobit ćemo patine. Ajde, ajde bre, ajde snimam, ajde što nemoj. Opa, da imamo šta žonglira. Slabo, slabo. Još jedno više nema. Šta se obrukaš? Šta čekaj, stan, ajde, ajde, ajde. Zaleti se do njiva, ide tamo. Za 6 metara se zaleti. Ajde, ajde. Pomeraj se, vidimo. Da li će to biti rekord? Rekord je od butike 96. Opa, vidim malo i on je 930. Bravo mali, 930. Vlog 22. Pozorište u Šabcu, uskoro predstava. Jeste, ovaj mali će tako glumi glavnu ulogu. Ustavno, uskoro predstava, 500 dinara ulaz. Yes. Biće 500 dinara ulaz zato što moramo krmačica dojedemo i dok je znači, traktorno doteramo ovdje. A ovo je mali prvi put u pozdravu. Znači 500 dinara ulaz, vađe se znači, predstava krmačica i sela. Jeste, nema spavanja. Brate, znači, tiše malo, znači Adidas, znači Adidas. Znači gledaj prave patike. Pa gledaj prave Adidas. Da, ovaj original. Znači gas Adidas. Ovaj kupuje Fishohono. Ajde mali skini Air Max, brate. Sam pono leba da dam golubu. Welcome to grad Šabac. Snimam malo druže peti parkić kako je sređen. Mi da vidimo ovaj novi park što se sređen u Šabce. Išli smo 3 km da Igor pokaže park. Viš, ja sam im donio znači grede druže ove od vozova stari koji smo varili. Jezik mi je ovdje, srce mi je petama, samo ajde, ajde da vidim park. Sad ćete da vidite izazov, da radimo slekove druže, znači ovdje ćemo na klupu, ajde. Ajde. Ovo zahvati 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alo, trener. Bravo, majtori, bit će nešto tebe. Može još druže, nego ja neko šlajim na klupame. Ajde, ajde ti Gucci gang, ajde, alo bre. Šta bre, ajde? Reci nešto malo druže, samo prdiš tu. Ljudi, temperatura 37 stepeni, ovo je obuku ja. Goremo bre. Philip Lane, druže. Philip Lane, markiram burazere. A brate, šta bi ti rekao, svi nose Philip Lane Gucci, a ja vozim Tamić, brate. Čuj, nešto uji. Op, gledaj sad ovo. Opa, šta ga je motora, druže? Welcome to grad Šabac. Evo si je malo sutra. A evo ko da ima boljih, ima boljih halo bre, boljih ima riba, druže, znači ovo je... Gledaš u solitere. Druže, i sunčala se malo i sam nabacila fasadi, sad neka riba, druže, ima boljih riba. Spak malo možda skidaš mi. Smiri figo malo ovog, smiri ga figo malo. Budi miran, nemojte, GP-ko je malo bre. Ne malo u hotel da spavam, druže, zobora sam. Ovaj sam svima spomeni. Tišina bre, beži tamo bre. Vlog 22. Ona malo da ga ubacimo u vlog. Tiše me što je ona malo da ga ubacimo, on je puno leta. Evo, uzeli su telohranitelja jednog da nas iđe, evo ga. I sviđe nemaš opće. Da, jesu. Dođi malo bliže da čujemo čoveka, kako se čene parodije tu. Pa dobre parodije, majke, mi tako guzme na svete. Hoćeš kupiti krmačicu su prasnu prodanju. Ovo, mora. Ja ću onu bundu što imaš, to mi je. A ono, ninja. Ovaj gladel zari. Lazo. Ajde, pišaj šta bi nikad u pišni malo je. Malo da se plakne, da se umije malo, predrži ovo je. O, Ray Ban, a, da se umijemo. Od Kineza. Dođi malo pišu da vidim malo, drži ovdje.
Kuj, jedan titru će se. Malo vas umijemo, družno, izmolio sam se on gradu. Ne, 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 molim te, ženstvo, je tako? Welcome to grad, Šabat. Šako je uređen grad, full HDMI-a. Moram da psujem jebom mater, ne, šalni se pružač. Ovdje je Belja dao svoj život za Šabac. Ovo je samo snima spomenike, kao da radi u muzeju. Tu mu je Dilu spomenike dao je za palu braće. Život svoj družač. Posnimao spomenik. Snimio ono žensko, ponovno mi niti. Kako je ženske, družem, ja spružim. Brate, ne čujem ti od skutera ništa, nije skuter, brati. Opa, samo motori, druže, se ovaj kaže kriza, svi voze BMW i motore, druže, kurac kriza. Hajde malo seljak, Igore, pogledaj malo u bramu. Progovori Figo, je, progovori Figo, idio. Malo snimao Figa kako telefonira, poslan čovjeku kada... Za pola sata. Od kada je počeo, druže, snima samo ga zub pičke. A mi kako je zub, ne, jel, ne? Polo mi guvanče. Pa nije zlako. Ao, jedan ti nos. Uvijek, ja činu vrijeme. Mazi go. Druži, nešto me prvi stvarno nos, znači... Još treba da budeš... Kaže, puno pije, malo spavam, malo Belja, malo teretana i tako svakog dana, o da, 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 da. Evo Igora ovdje u... Fili Plin. Jo, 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 ba samo bit mi, šetamo se po gradu svi i tu su i psi. Vlog 22. Četli Brusli, jo, jo. Ajde malo, brazer moj, da te vide svi. Dođi sa nama ti. Tamo je selo moje. Zahtevaj da čujemo svi. Tamo ribe. Je Srbija. Nemoj tako pred ljudima nahranite ljudi. Šta je ovo, neće pare? Troj. Pa neće pare da zađe, znači ću pola sata čekam. Pa nisi ti ubacio ništa. Šta? Jel da ubacit kartić? Jel mora kartić da mislim za džabe daju jebri majke. Pa kako to sam platiti da nam gleda? Pročitaj šta pišu ovdje? Ja mislim za džabe daju pa... On još i ne piše. Molim ti, pogledaj, bankomat nije u funkciji. Tiši dobre, deri se bre, ovdje. Pogledaj. Ne, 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 druž, sam nešto... Grimasa riba. Kao druže da je srala nešto, kao da je nešto mučio po ovom gradu, ima neka normalna. Šta se nafurale? Sve kada su drogirane. Tako je bre, sve nešto... Face neke, ne do bog. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbijan i zaprati ga. Eto, burazari, toliko od nas za vas. Belja je tu, Figo je tu, pada mrak, ja sam seljak, moram idem u selo, čekaju me kravi Belo, šalim se, druže. Toliko od nas, znači snimljam vlog. I vi ćete smo. Pozdrav, joj, joj, joj. Momci sa selom.